Verujem da su mnogi od vas imali ovaj problem, a to je curenje kese za smeće. Naravno, veoma je neprijatno i ne miriše lepo, zato je potrebno da dobro očistite kantu za đubre, stavite novu kesu, a zatim uradite jednu prostu, jednostavnu stvar kako biste sprečili da se to ponovo desi. Prosto nekad kese procure, pa je zato najbolje da stavite neku novinu na dno. I time ćete jednostavno sprečiti ovo curenje kese, jer će novina upiti svu tečnost. Kada su u pitanju neprijatni mirisi iz kante, možete ih otkloniti na jedan jednostavan način. Treba će vam jedno parče vate koju ćete formirati u kuglicu, a zatim natapkati eterično ulje. Zatim tu vaticu ubacite u kantu ili ubacite ovako iza kese. Na taj način će kanta za smeće lepše mirisati. Kada otvorimo kesu, a nismo iskoristili sav proizvod, moramo da koristimo gumicu ili neke zatvarače kako bismo zatvorili kesu i ponovo odložili u zamrzivač. A umesto toga možete jednostavno ovako da isečete jedan polukrug i da je uvežete. Toliko je prosto i jednostavno, a toliko, eto, štedi vreme. Još jedan način za zatvaranje kesice od čipsa, grickalica ili bilo koje otvorene kese jeste da na ovaj način ovako savijete. A zatim ove ivice ovako izvrnete. I evo, pogledajte, koristite cediljku kada želite da sitno narendate maslac poput sira, nakon čega će on odmah postati mekan, što ga čini super mazljivim. Ako mučite muku sa esajgom koji ima fleke, jednostavno se poslužite ovim trikom. Treba će vam pasta za zube koju je potrebno namazati preko esajga, a zatim ga lepo jednostavno istrljati sunđerom. Isperite esajga, zatim ga obrišite. Evo pogledajte, ja sam ga samo prebrisala, čisto da vam pokažem. Esajg se sija. Da bi vam sveća duže trajala, dovoljno je samo da je stavite u zamrzivač na sat vremena. Ona će da se dobro ohladi, pa kada je budete upalili, ona će mnogo duže da sija i neće se tako brzo potrošiti. Puno vas pozdravljam i nadam se da će vam značiti ovi trikovi. Ćao!